Naši lekari, medicinske sestre, farmaceuti i drugi zdravstveni radnici bili su 2 meseca stub i oslonac. Bez trenutka oklevanja i bez pomišljanja o riziku bili su tu za nas. Svako veče mi smo aplaudirali u znak podrške i poruku. Izdržite. Dragi lekari i sestre, veliko hvala za snagu, hrabrost i izdržljivost. Hvala za razumevanje, empatiju, požrtvovanost i posvećenost svim srcem. Dragi farmaceuti, tehničari, hvala za pomoć, za strpljenje, za savjet. Uz veliki aplauz, hvala što ste bili tu za nas. Hvala za veliko srce. Hvala za sve što ste učinili. Sa željom da zapamtimo, sa željom da naučimo i ostanemo povezani, šaljemo poruku da ne zaboravimo, da budemo zahvalni i ostanemo odgovorni i humani u boljoj i srećnijoj zajednici.